kažem ti, Užas. nekako ja znam da on u dubini stvarno, to zapravo je jedan mali nesigurni povređeni dečak. I onda ja znam odakle sve to, pa ne, sad ovo nije smešno ni ovo da ga ja ocrnim. Vrlo sam ja svesna da ja ako pljujem po njemu, pljujem po sebi. I on je meni bio i ogromna odskočna daska da ja odem da krenem da radim na sebi. Ti ne razumeš šta sam ja... Da odeš na psihoterapiju i sve to. Ma na sve živo, nemaš pojma u što sam ja sve ušla, jer sam ja sela ovako i bila u fazonu, Una, ako si ti bila s ovim čovekom, 2 godine nešto nije u redu s tobom. To je tvoje ogledalo bilo. Znaš kao, ajde idi sad i radi na sebi, vidi šta nije u redu s tobom. I to je bilo. Ja 2 godine, znači, HC radim na sebi, na svemu mogućim, obrazcima. W u chatu. Zato što, jebi ga ono, ja sam tek posle skontala i način na koji on pravio pare, ja to tad nisam kapirala. Života mi, ja ne znam da sam ja bila slepa, glupa ili šta nije u redu. Pa mislim da te nije zanimalo, mislim da te jednostavno nije zanimalo. Pa nisam tela da ulazim, to je njegovo, ali znaš kako ja par puta, ti znaš tog druga njegovog, što je kockao na njegov povod. Mnogo dobar dečko, znaš ga. Ne, on je, za njega samo imam dobro se jako dobar dečko, stvarno dobar lik. Lud je, ali je dobar. Ja sam ga mnogo gotivila i ja često onako malo pitam Luksa, jebote što, ajde da mu pomognemo, ajde nekako da ga vežemo za radijator, da mu ne damo da kocka. Ama ne može... Pošto pričamo ljudi o čovjeku koji je kockao, brate, mnogo para. Ne ono kao uplati tiket... Ne, to je stan 500 evra, nego stan na dan kocka čovjek. To su pare koje ja ne mogu da zamislim ni cifru, bukvalno, ne? I ja par puta ga pitam, daj, ajde da mu pomognemo, aj nešto da uradimo, brate, drugari ste mu, aj vežat ćemo ga za radijator, samo da mu ne damo da kocka. Ma ne, probali smo mi, ne može, on to voli, to je ta. Ja kao dobro, oladi on mene tako odjebe, me razumijem. Ja tek posle skontam, povežem 2 sa 2, pa jebote, ako on prestane da kocka, ovaj postaje bez love. Ja ovako stanem i u fazonu sam, a ti koja je to, dobro, ti kockaš, ali znaš ti koja je to karma, Bogdane? Da ti nekog svesno uvađ, ja sedim par njega, on ga zove, ističe mi ugovor kao aj večeras u banku. Ja ovako ne verujem šta se dešava, ne znam, sam bila majke, ja ništa od ovoga, evo kuleo se. Pa ne, ozbiljno, ja onda skapiram, jebote, on je loš čovek, šta je sad ovo, s kim si ti? Onda si ti retard, ja stanem ovako pred ogledalo, jebote, Una, ti si isto retard. Užas. Kapiraš, i onda je on mene baš pokrenuo da radim na sebi, kao, kakvo mi je ovo ogledalo, druže, šta radi lik, ono. Užas, ne. I onda on krene tako humanitarne akcije da se pere, jer njega isto duboko grize savest, kapiraš, nije on tikva jebote. Ja se preznojio, jebote. Ja sam se luda skroz, brate.